Kako to da sam ja upoznao Jovanu Kvržić i Veselina na balu u Beču, a da je Sandra zamalo ostala ispred Hofburga? Naime, san da odemo na bal u Beč se javio prošle godine kada smo saznali da se održava ovaj bal, što je možda i malo sramotno s obzirom da se bal održava godinama, a prvi put 1846. godine. Zapravo ne možemo da verujemo da smo uspjeli da dođemo i plus da učestvujemo u organizaciji i zbog toga dobijemo besplatne karte za bal. Pa da krenemo iz početka. Sve je počelo Reelsom Jovane Kvržić koja je prošle godine posjetila bal i rekla da svako može da kupi kartu za ovaj događaj. Redovna cena karte je 130 eura, a tu sam saznala da zapravo studenti imaju dodatni popust i cena karte izađe 65 eura, što stvarno nije izgledalo puno za jedan ovakav događaj. 65 eura i ne zvuči kao mnogo, ali kad računaš put, smještaj, odjelo, cena raste i preko 6 eura po glavi. S obzirom da je u pitanju bal na kojem mi se uglavnom pleše, a mi pritom ne znamo da plešemo, naša posjeta balu bi se svela na sat vremena zujanja okolo, oduševljavanja prostorom i organizacijom, a posle verovatno ništa. I tu smo mi već polako odustali od ideje da ove godine odemo na Svetosavski bal. Od momenta kad sam saznala uopšte za ovaj bal, ja sam počela da pratim stranicu Srpskog centra i u oktobru su oni objavili poziv za volontiranje. Do tog momenta mi nismo ni znali da uopšte može da se volontira na Svetosavskom balu i tu smo mi počeli da razmišljamo o tome da možda ne bi bilo loše da se prijavimo, da učestvujemo u samoj organizaciji bala. Poziv je otvoren za sve, potrebno je da izabereš uloge, popuniš 3 želje i neka prethodna volonterska iskustva ako ih imaš. Ideja iza volontiranja jeste da imaš nekih 2 do 3 sata angažovanja na samom balu u sklopu organizacije, a da posle toga si slobodan da uživaš u ostatku večera. Neke od uloga koje možete da izaberete na balu su domaćin publike, domaćin VIP publike, media team, tombolu, catering. Mi smo se konkretno prijavili za media team, to je onako obvious bio izbor za nas. Znači media team, domaćin VIP publike i tombolu. 1. decembra stižu na mailovi da smo oboje primljeni u volontere. Ja sam primljen u media team, a Sandra u promotere u koje se nije ni prijavila. Tu sam ja doživjela neki anksiozni napad. Znači ja vidim da sam promoter za bilo šta. Radila sam, ja mislim, 1 ili 2 puta u životu kao promoter, znači meni nije bilo dobro. Rekao, šta sad treba da idem da promovišem tamo neke materijale, znaš, neke njihove evente, šta ja znam, već mi nije bilo dobro. Ako treba nešto da prodajem, znači stvarno upucat ću se, majke mi. Ali na kraju se ispalo dobro. Znači, slušaj, bukvalno sedim, gledam YouTube klip, pijem čaj, sve full i kao stiže mail Svetosavski bal. Bukvalno rekao, gledaj sad ovo, prvo sam fazonu koja budala šalje u 15 za 1, brate. Da. Što su normalni ljudi, razumiješ. Ulazim, poštovani volonteri, volonterke, ja sad u fazonu, ovo je neki custom mail, ne custom, nego template mail, odbijeni ste na... Obaveštavam vas da ste raspoređeni u media team. Brate, mili, evo te život, znači, bukvalno ne verujem. I moje slično, znači ja u krevetu spavam, ugašena svetla, sve i znači trese mi se krevet. Bukvalno rekao, šta je ovo? Pogledam mail, ma kao, neću ovo ni da gledam. Kad sam pogledala isto Svetosavski bal, rekao, moram da pročitam. I stavljena sam u grupu promoteri. Znači, zašto sam ja u promotere, ti u marketingu? Šta radi promoteri? Ne znam, je li to tombola? Nismo se mi prijavili za promotere. Ne znam šta su promoteri. Nemam pojma, je li to tombola? Šta su promoteri? Možda. Ili, pa možda taj neki PR, nešto. Bili smo iznenađeni time što su nas pozvali da budemo volonteri na balu, zato što prvo ne živimo u Beču, drugo ja nisam student i nekako u našim glavama to je delovalo kao da su to neki od uslova koje moraš da ispuniš da bi bio volonter. Da, meni je bilo nekako logično ako se već održava bal u Beču, Svetosavski jedini koji je sada, kažem, sa našom, sa srpskom kulturom povezan, da studenti koji su u Beču, da će oni biti ti koji će da volontiraju, prvo što je ogromna zajednica Srba u Beču, ima dosta naših studenata, naših ljudi, bilo mi je nekako logično da će pre oni da dođu, ili eto neko sa univerziteta iz Graca ili tako nešto,
ko je tu, nego mi sa strane da ćemo eto biti. Ali ja koliko vidim da je zapravo obrnuto. Obrnuto je i ima oko 250 volontera, tako da 250 ljudi Da su mahom ljudi iz Srbije. iz Srbije, da. Nakon što smo potvrdili da dolazimo u Beč i da želimo da volontiramo na balu, tu dolazi malo do komplikacija, jer nismo ništa čuli od Srpskog centra naredne 3-4 nedelje. Ali smo zato rezervisali smještaj i karte, kupili sve. Znači oni rekli da li želite, mi rekli želimo, puf, kupuj sve redom. I bukvalno, znači, nikakva informacija, znači ništa, nemamo pojma šta se dešava, smo stvarno bili u fazonu, eto imamo mail, valjda će to sve biti u redu, kako ko da se desi. I u tom momentu, to je već bio januar, ja mislim negde posle Božića si ti dodat u grupu i zakazan ti je prvi sastanak kao grupe volontera, ja ništa ne. Znači tu negde odmah posle praznika smo imali taj kao prvi sastanak i za sastanak je prošao maks opušteno. Tu ja zapravo shvatam da to uloga volontera jeste da doprinese organizaciji bala, ali ne da aktivno učestvuje u njoj, u smislu, znači nemaš ti nikakvu veliku odgovornost. Znači bilo šta na balu ne zavisi od toga da li ćeš ti da uradiš dobro svoj posao ili neće. Ako ga uradiš dobro, super, doprinio si i to će biti ekstra, ali ako ga uradiš katastrofa, loše, nema veze, samo neće biti... Ne možeš baš da ne uradiš, mislim, možda da doprinese na loš način ako... Pa možda ako učestvuješ u nekom skandalu, brate, ali kao praktično i ako ništa ne uradiš, postoji profesionalni tim ljudi koji se bavi time na neki način i oni će da to uradi svakako na način na koji bi uradili, a ako ti doprineseš njima nešto, pomogneš, super. A ako ne doprineseš, taj posao će svakako biti urađen onako kako je planirano 99%. Konkretno moja uloga, ja radim u timu sa još nekom djevojkom, idemo, intervjuišemo ljude koji su gosti na balu. Gosti, volonteri, organizatori. Znači ta djevojka, ona će da intervjuiše, a ja ću da snimam. Nas dvoje, koliko god da snimimo, sve je okej. Mislim, možemo da snimimo i sat vremena, i 3 sata, i 5 sati, sve je okej. Naravno, ako snimiš ljude do pola glave, to nije dobro, razumiješ, ali podrazumijeva se nekako da ćeš da snimiš normalno, mislim, kao normalan kadar, ako ništa. Tako da, nemaš sad neku kvotu koju moraš da ispuniš. I dobro, znači mi tu znamo da je Vladan 100% bezbeđen, njemu je sve super, sve se on dogovorio. Sandra već je zavisala smještaj, ja uleću, vidi smještaj. Da, ja sam bila podobno, ja imam smještaj, sve super. Da, nismo rekli, Vladan je u ovoj periodu promenio posao, mi nismo ni znali da ćeš ti možda dobiješ godišnji, on je počeo da radi krajem decembra i bili smo u fazonu, ne možeš odmah ni da pitaš za godišnji. Mislim, kao možeš, ali malo ti je neprijatno. Onda on, recimo, ti nisi rezervišao smještaj, put, ja sam rezervisala smještaj, mi smo bili u da ćeš ti moći da dođeš, da li nećeš moći da dođeš, ne znamo. I što je najjače, tu dolaziš ti, znači, u situaciju da ja koji sam sve full, sve, znači, to organizacijalno ekstra, ne znam da li ću moći da dođe, a Sandra koja je prilagodljiva maks, ona ne zna da li treba da dođe uopće. Sećam se, bio je, znači, 15. januar, ništa. Bal je 6. februara, znači imam 2 i 3 nedelje, eto da kažem, nemam pojma, niko mi se nije javio, ništa ne znam šta se dešava i u tom momentu sreća što snimamo YouTube i snimamo za klipove, ja prođem kroz naš video gdje smo popunjavali prijavu i shvatim da sam ja tad dok sam popunjavala prijavu ostavila UK broj telefona i ostavila sam svoj mail jer sam očekivala da će komunikacija ići preko maila, međutim, pošto su Vladana dodali u WhatsApp grupu, ja shvatim da moj broj telefona je srpski broj telefona koji mi je na WhatsAppu, a ne ovaj UK broj i da oni ako su mene i htjeli da dodaju WhatsApp grupu nisu mogli da me dodaju jer prosto taj broj ne postoji na WhatsAppu. Znači, ovdje sam odlučila da budem proaktivna, da ja pošaljem mail Srpskom centru i da kažem, shvatila sam da verovatno niste mogli da me kontaktirate jer nemam WhatsApp preko tog broja telefona i bukvalno kroz par dana su me dodali u grupu promotera, to je moja uloga, kažem, znači nisam se za to prijavila, nisam znala tačno ni šta to podrazumeva. Dobila sam poruku da su me dodali u WhatsApp grupu, bili su super, znači devojka koja vodi taj tim je podelila sa mnom sve informacije, mi smo zaduženi kao tim za aukciju, znači na Svetosavskom balu će biti neke slike od umetnika i od studenata sa Akademijom umetnosti u Beogradu i oni će da izlože neka svoja dela koja će biti na aukciji i
za knjigu Prokleta Avlija koju je pisao Ivo Andrić, lično što je sertifikovano i dokazano, je 3000 evra. I mi tu treba da prikupljamo ponude ljudi za aukciju i druga uloga je fotobox, to je da pomažemo ljudima da se slikaju u onom fotoboksu sa onim malim sličicama ako im treba neka pomoć i sav novac koji se tu zaradi ide u dobrotvorne svrhe. Organizovana je žurka za volontere nedelju dana pred sam bal. Svi smo mi bili pozvani, poenta je bila da se upoznamo sa drugim volonterima, sa ljudima iz organizacije. Mislim da je to super prilika za ljude koji su Beča. Recimo, pričala sam sa vođom svog tima, ona je rekla da ona isto bila kao volonter prethodnih godina, upoznala je ljude iz organizacije, sad je ona u organizaciji, stvarno je super priča, ali eto, ona živi u Beču, njoj je lakše. Pogotovo što mislim da se tu super ljudi upoznaju jer nema tu puno ljudi ne dođe. Da, tu ne dođe, jer tu dođu ljudi koji su zapravo iz Beča. Evo, mi smo sad razmišljali, ja sam čak razmišljala da bi mogla da možda dođem i nedelju dana ranije, pa da ostanem nedelju dana u Beču, jer mogu da radim od bilo kuda, ali zbog nekih drugih obaveza prosto nisam mogla. Vladan je radio, on isto nije mogao i želeli smo, ali nismo mogli da dođemo. Tako da smo bukvalno došli pred bal, ali je to super varijanta. I još jedna stvar je bila da taj dan faktički treba da ceo dan rezervišeš za bal, tako da smo ujutru imali sastanak timova, opet da se upoznamo ako se nismo upoznali na žurci, da upoznamo prostor, da vidimo gde su sve te sale. Ima 14 sala ukupno, to nismo rekli, znači u svakoj sali je neka druga muzika, drugi izvođači, sve potpuno drugačije i bilo je super videti Hofburg. Nije to, ja sam očekivala kao je bit će Hofburg prazan, znaš, mi smo došli tu kao grupa ljudi, međutim to je totalni kolaps jer je sve se dešavaju se muzičke probe u isto vrijeme, postavljanje bina, svega toga, znači bukvalno je onako haotično, ali je lepo opet otići videti dok je sve prazno, upoznat ljude. Poznatih ljudi, za sad sam videla Tijanu Bogićević, pošto ona isto nastupa, pa je bila, bila je tu u glavnoj sali. Mislim da je bio onaj orkestar SNP-a. Da, oni su imali pa moguće, brate, oni dok se naneste 100 godina, njih 300 dolazi. Sad je 2 sata, mi tamo treba da smo oko 5:30, znači vrijeme je da krenemo da se spremamo. Definitivno. Moja frizura, šminka i sve ostalo. Tako da krećemo sa spremanjem. Evo nas u Hofburgu, žurka počinje, jel? Da, ovo iskreno izgleda odlično. Vrhunski izgleda, znači baš napucano dobro. Top je što smo mogli da budemo među prvima, došli smo bukvalno među prvima, tako da smo uspjeli da se slikamo dok još nema nikoga i da snimimo nešto dok nema nikog živog, tako da super, muzika se još ne čuje, ništa, program nije počeo. Nije još ništa počelo, bukvalno. Sve su bile probe i sad ja mislim spremanje, ljudi, šminkanje, spremanje. I želim vam da čvrsto koračate večeras i da uživate u svakom trenutku jer ovo što se večeras dešava je jedna velika magija. Hvala vam puno u ime organizacije Odbora Svetskog bala.